Gradislava Busić se rodila u Boru i život je profesionalno odveo ka rudarstvu, gde se, kaže, za svoje mesto izborila u pretežno muškom zanimanju. Ipak njena druga ljubav prema prirodi je vratila imanju njene majke u prelepoj okolini Bora. Nekada sa roditeljima i suprugom formirala je malu oazu daleko od ljudi i gradske buke, koju nije želela da napusti nikada je ostala sama. Ja sam ovde već 6 godina, kako mi je suprug i otac umro, ja sam 6 godina ovde sama, tako da nemam strah, nemam čega. Mirno spavam, sve je tu oko mene, imam dobre pse čuvare, moji prijatelje, tako da nemam razloga za strah. Ovo je moja zemlja, moji su koreni ovde, tako da je ovo jedno uživanje. Buditi se sa cvrkutom ptica, zaspati sa mirisom lipe ispod prozora, je gledati zvezde uveče na nebu, bez osvetljenja, bez buke, bez ičega, tako blizu asfalta. To je, mislim, jednostavno treba doživjeti i videti. Ponosna je na svojih 25 godina profesionalnog rada u rudniku, ali još ponosnija na svoju organsku baštu, ovce, kravu, svinje, živinu. Pčele su njena nova ljubav, kao i lekovito bilje. Da li je jedan dan dovoljan za sve to? Meni radni dan počinje u 3 sata ujutru, namirim stoku, sredim sve, odem na posao, pešaka, putujem ili kada idem autobusom, onda idem jednim putem, gde je otprilike pešačim 4-5 km, drugim putem idem isto oko 6-7 km i tako svaki dan. Sve to očekuje i kad se vrati s posla. Kaže, najteže je zimi jer u podnožju Crnog vrha zna da bude puno snega. Tada sluša zavijanje vukova, ali nije retkosti da sretne drugu divljač. Kad vi krenete na autobus u 5 sati zimi odavde, to je mrkli mrak. Sretnemo se, u mestu se ukopam, ja ukopam se divlja svinja, pozdravimo se, desi gico, kreni dalje, ona ide svojim putem, ja svojim. Mislim, nemam nikakav strah, nemam ništa, to su srndaći. To su sve životinje koje me okružuju već godinama, s njima sam odrasla, saživela sam. Celo imanje od 30 hektara, od čega je polovina pod šumom, a ostalo čine pašnjaci i njive, Gradislava bi bez ikakve nadoknade delila sa porodicom koja je spremna da se preseli ovde i pomaže joj u budućnosti da možda razviju seoski turizam jer su uslovi idealni. Sredili sam vikendicu za neki planinski turizam, celo domaćinstvo pokriva i želja mi je da ovde dođu ljudi koji su željni prirode, mira, tišine, ljudi koji vole to što se ovde dešava i što se toga tiče, moje vrata su im uvek otvorene i uvek su dobrodošli. Prvenstveno sve ovo što sam ovde radila nije bila materijalna dobit. To je najmanje bitna stvar. Bitna je stvar kad vi nešto stavite u zemlju i onda gledate kako to raste, negujete i to su plodovi vašeg rada. U tome treba čovek uživati. Jednostavno sam ovde pronašla svoj neki unutrašnji mir. Čovek ima samo 10 prstiju, ali kada ima cilj i ljubav, sa njima je u stanju sve da stvori, poručuje žena koja je to pošlo za rukom. Ovo je dokaz da čovek svojim radom u svom životu sve može da stvori i da to Bog i neko od ozgo nagradi sve. Samo treba biti pošten i biti ambiciozan.